Kada su ljudi pričali pričama svoju prošlost, objašnjavali pričama svoju sadašnjost, predviđali pričama svoju budućnost, najbolje mesto kraj vatre čuvalo se za pripovedača. Sve u svemu, uopšte nema potrebe da se plašite džinova. Džinovi su nežni, potpuno bezazleni i vrlo ljubazni. Sem ako, naravno, džin nema srca u telu. Džin bez srca. Svemu neprijatnom što postoji dodajte džina i to je upravo ono što dobijete kad jedan džin nema srca. Takav džin je harao jednom zemljom na dalekom severu, gotovo na samom kraju sveta. On je sakrio svoje srce. Džinovska osjećanja zadavalo su mu suviše brige. Umjesto srca nosio je osinje gnjezdo spremno za napad. Ovaj džin mogao je pesicom sprviti lobonju kao da je orah. Često je to i činio. Sve dok ga konačno stari kralj te zemlje, koji je bio toliko dobar koliko je džin bio loš, nije uhvatio u džinovsku zamku i zatvorio u džinovsku ćeliju. Dobro. Vrlo dobro. I ostao je tamo mnogo godina i sve bi bilo u redu da nije bilo malog problema. Malog problema zvanog Lio. To je najmlađi od 3 kraljeva sina. On je bio veoma radoznao. I evo mračnog mesta koje je za njega zabranjeno. Braća su mu rekla da tu boravi džin koji nema srca, ali on im nije verovao. Ne verujem u to. Hej! Hej, ima li koga? Ko je to? Jesi li ti džin? Zveci mi jednom ako si džin, a 2 puta ako nisi. Imaš li srca? Jednom za da, 2 puta za ne. Džin bez srca u telu. Mali princ pobeže raspaljene mašte. Bio je tako uzbuđen. Postoji džin bez srca i živi u zamku. Sljedećeg jutra bio je budan već u zoru i protrčao pored majke. Lio, kuda si naumio? Nikud. Čuješ li me? Da. Zašto si zatvoren dole? Zato što sam jednom davno počinio mnogo zla. To je moja kazna. Ovdje sam već mnogo godina. Ukoliko me uskoro ne puste, sigurno ću umreti. O, ne brini, idem da kažem ocu. Ne, nemoj nikom reći, molim te. Da li bi hteo da budeš moj prijatelj? Da, molim. Dobro. Bio je loš taj džin. Da. Dan za danom mali princ je dolazio da ga vidi. Hteo je celom svetu da priča o svom novom prijatelju, ali nije mogao, jer nije smeo, nije hteo. U mraku, vlazi crnini tamnice, džin bez srca je kovao planove. Ključevi za moje okove, znaš li gde ih čuvaju? Ne znam. Davno. Stražar je rekao da kralj čuva te ključeve pored svog kreveta. O, te ključeve, oni su veliki, oni su ogromni. Mislio sam da se od kraljevske riznice. Ma ne, to su ključevi moje nesreće. Znaš šta?
Kad bih ti doneo te stare ključeve i pustio te, mislim da niko ne bi primetio. Ne, to nije u redu. Ovo je moja kazna. Zaslužio sam je. Nije dobro što si vezan tamo dole. Kladim se da ti lanci ozleđuju noge. Samo ponekad. Briga me šta kažeš. Idem da uzmem te ključeve. I tako se te iste noći Leo uvukao u sobu gde su spavali kralj i kraljica. To sam ja. Evo ključeva. Ko je to tamo? Brzo, brzo! Preveliki su. Ne može biti. Gurni ih! Pokušavam. Ne zaboravi da mi daš da ih vratim. Šta se događa? Šta se dogodilo? Jesmo li napadnuti? Džin, gospodar, on je pobegao. Oče, šta se događa? Džin je pobegao. Leo, vrati se u sobu, opasno je. Kako je mogao pobeći nakon toliko vremena? Imao je ključeve, gospodaru. Onda mu je neko pomogao. Neko nas je izdao. Ludak. Samo bi ludak pomogao džinu bez srca. Opet počinje. Leo, rekao sam u sobu. Jadni dečak. Tako je. Neko nas izdao. Samo bi ludak pomogao džinu bez srca. Dečakovo lice bilo je obliveno suzama. Osjećao se tako prevarenim, tako glupim. I od tog trenutka dečak u njemu, nevino srce, radost u njemu, nestali su kao i njegov prijatelj i nikad se neće vratiti. Brate! Kuda to ideš? Idem da vratim džina. Poželi mi sreće i vrati se u krevet. Srećno! Žao mi je. Ali brat ga nije čuo. Otišao je da pronađe džina. I nije se vratio. Brate! Kuda ti ideš? Da nađem našeg brata i ubijem džina. Ali prevarit će te! Poželi mi sreću. Užasno se osjećao naš dečak kada mu je brat odjehao. Užasno. Ni ovaj se nije vratio. Majko! Tvoj otac namerava da krene u borbu sa džinom. On ne može, ne sme! Već sam izgubila 2 sina. On je prestar, on je bolestan. Ne plači. Leo, obećaj da nećeš nikada otići. Ali nije mogao da obeća. Pa kako bi? Da nije bilo njega, džin bez srca bi još bio u lancima, okovan i bezopasan u tamnici. Ne, on je sve pokvario, on to mora ispraviti. Pa napred, bez ludosti, bez gluposti, da nađe džina i okonča njegovu okrutnost. I tako mladi princ Leo jaše zemljom u potrazi za svojim nekadašnjim prijateljem džinom bez srca. 3 zime su došle i prošle, drhtave od studeni. Sve dok jednoga dana nije stigao u neko mesto te je znao da na džinovom tragu. Pomozi mi, poliče zgažena ptica. Džin mi je slomio krilo i sad ne mogu da letim. Ne mogu da jedem. Pomozi mi. I Leo je oslobodio pticu. Namestio je krilo, nahranio je hlebom natopljenim u mleku
i ona je uskoro bila zdrava. Hvala ti, reče ptica. Ako ti zatrebam, neću zaboraviti. Nedugo zatim zaustavio se kraj potoka i začuo lepetanje, klepetanje, pljeskanje. Pomozi mi, povika riba koja se gušila. Pomozi mi da se vratim u vodu. U klopci sam nasukana, ostavljena na obali, napuštena. Rio je bio gladan, a voleo je ribu. Ali ova je mnogo propatila. I zato ju je vratio u kraljevstvo lososa. Hvala ti, reče riba. Ja bi ga poklopao kad bi bio tako gladan. Volim ribu. Zar bi? Ma slušaj. Princ nastavi dalje, ali konj mu beše na izdisaju. Njegov stari konj koji je nosio princa 1000 milja i više, padao je lagano na kolena, obrnuo se na stranu i umro. I tako je princ pojao svog konja? Ne, nije mogao. Legao je pored njega, izgladneo i bespomoćan. Zatvorio oči, brižući suze, tonući u snove. Njegova majka ga miluje. Ljubi njegove mokre obraze. Grli ga. Ne pomiraj se! Sjaje strašni zubi. Nisam je otkako je stigla zima. Pomozi mi, pusti me da pojedem tvoga konja. Poješću ga i bit ću opet snažan. Veruj mi. Ali kako je Lio mogo ikome da veruje? Poverovao je jednom i bio prevaren. Tako je. Neka Vuk umre od gladi. Molim te. Ili ću sigurno umreti. Ne čini to. Jedi dok možeš. Ako moraš, posle pojedi i mene. I Vuk je pojeo konja i iskrckao sve kosti, sve dok osim uzda nije ostala ni mrvica. Gospodaru, dođi ovamo. No. Mogu li sada da idem? Da, obojica. Pomoći ću ti. Na moja leđa, gospodaru. Idemo s ovog mesta. Odoše, a jurili su velikom brzinom čitav dan i noć i jutro, dok konačno ne stigoše do vrta punog kipova. Kameni ljudi, kamene žene, kameni vojnici. Ovo je moj brat. Ovo je Džinovo delo. Eno njegove kuće. Svih koje se približe on pretvara u kamen. O ne, pogledaj i ti. Tako si hladan. Džin je bio moj prijatelj, stvarno jeste. Nije on nikome prijatelj. On nema srca u telu. Moram pronaći njegovo srce. Gde si nabavio taj bubanj? Moje, to sam ja, Lio. Princ Lio. O da, to si ti. Vidim sada. Dobro. Jesi li i ti, kao i tvoja braća, došao da me izazoveš? Ne, došao sam jer sam kriv. Ili ćete me uzeti kod sebe ili moram u izgnanstvo. Kriv? Zbog čega? Jer si mene oslobodio. Bio si dete. Morao sam te prevariti da bih dobio ključeve. Inače bih još bio tamo i trunuo. Ali ostani ako hoćeš. Nema trikova, nema zamki. U protivnom, završit ćeš kao i tvoja braća. Nema trikova, nema zamki. Složio se dečak i ušao unutra. Bio je sada sluga Džinu bez srca. Nedeljama je čistio, nedeljama je ribao, sve dok se nije sjelo tamo gdje su bile mrlje, a bilo čisto tamo gdje je bilo prljavo. Svake večeri Džin se vraćao sa svog opakog posla da bi našao vatru upaljenu, dom počišćen i pantalone ispeglane.
To mu se dopalo. Fino, fino. Fino, fino. Hvala vam. Trebalo je još ranije da imam slugu. A i nije ti tako loše, zar ne? Od džina bez srca. A šta je bilo s vašim srcem? Na sigurnom je. Ne mogu da osjećam bez njega, zar ne? Ne mogu me povrediti. Ne mogu umreti ako mi ga slome. Mudro. Pa gde je onda? Ko gura nos gde mu nije mesto. Shvataš li? Da. Ali reći ću ti ako baš želiš da znaš. Moje srce je u tom sanduku. U sanduku? Njegovo je srce ludo lupalo. Jedva će moći da dočeka jutro. Ali nema srca. O ne, srce uopšte nije tamo. Vratio sam se. Proveče, gospodine. Kakav je to miris? Mast! Zašto si glačao taj stari sanduk? To je dom vašem srcu, treba da blista. Jesi li stvarno mislio da ja svoje srce čuvam u sanduku? Kakva ludorija. Znači nije tamo. Naravno da nije. Razumem. Nalazi se ispod stepenika. Sljedećeg jutra džin je otutnjao, a dečak istrčao napolje dižući stepenike. Kamen, prašina, korenje, ali srca nema. Vratio sam se. Što je ovo? Ovo mora da ste nagazili na stepenik, ofarbao sam ih. Kakva koještarija. Mislio si da je moje srce ispod stepenika. Izuj me. Razumem. Stvar je u tome što niko ne može naći moje srce. Reći ću ti tačno gde je. I opet nećeš moći da ga nađeš. Daleko odavde, tako daleko da ne možeš doseći, tako visoko da se ne možeš popeti, ima jedna planina. U planini jezero, u tom jezeru ostrvo, na ostrvu je crkva, u crkvi bunar, u bunaru patka, u patki jaje. A u tom jajetu moje srce. Shvatam. Ne, nije tako prosto, mali lopove. Nije dlanom od dlan kao što si mislio. No tvoj me je otac jednom prevario i ne dam se opet prevariti. Ja je u patki, u bunaru, u crkvi, na ostrvu, jezeru, na planini. Nemoguće. Ali te noći Lio se iskrao i pozvao svog prijatelja Vuka. Uzjahao ga je. Čvrsto stegao i krenuli su brže bolje dok su bleštave senke promicale kraj njih kao u snu. I tu su na planini penju grabe napred. A onda tu je jezero. Evo i crkve. Ali crkva je zaključana, a vrata ni da se pomaknu. Vidi! Reče Vuk. I tamo beznadežno visoko visio je ključ. Nikada ga nećemo dohvatiti. Hvala, prijatelju moj! Ulaze unutra, u crkvu, i tamo nalaze bunar i baš tako. U bunaru pliva patka. Hajde, hajde! O, ne! Šta sad?
Šta je to? To je riba. To je moja riba. Uhvati je. Imam ga, imam džinovo srce. Hvala ti, prijatelju moj, hvala ti. Imam ga. Gde si bio? Zaslužio si da ti iščupam uši. Zaslužio si da te pošaljem među tvoju braću. Prekini! Pre mnogo godina, gospodine, slomili ste moje srce. Sada ću ja slomiti vaše. Ne, budi pažljiv, molim te, nemoj ga slomiti. Hoću, slomit ću ga, zgnječit ću ga, zdrobit ću ga na komadiće, ako ne oslobodiš moju braću i ove jadne ljude. Da, učinit ću sve što kažeš. Vidi, oslobađam ih. Evo. Brate, spasao si nas. Hvala Bogu, naš mali brat. Hvala ti. A sad brzo, razbij jaje. Ne, vratit ću mu ga. Ne budi glup. Učinio sam što si tražio. Mogu li dobiti svoje srce? Možete, gospodine, kao što sam i obećao, jer znam da sa srcem ne možete biti takvi kakvi ste sada. A sad, zlobniče, 4 godine stojim ovde bespomoćan i gledam tvoju okrutnost. Narode, poveđan je. Zle ubijicom. Molim vas, nemojte, molim vas. Ubij ga. Dobro s dobrim, loše s lošim. Nemoj, obećao sam! Za sam bol koji si prouzrokovao sad ispaštaš. Obećao si mi. Što se dogodilo? Umjesto srca imao je osinje gnezdo. A tamo gdje je džin pao, naraslo je brdo. Vremenom, i kad je već mnogo toga bilo zaboravljeno, mesto je i dalje bilo poznato kao brdo džina bez srca. Ali on bi se promenio, taj džin. Bio bi drugačiji s vraćenim srcem. Da, znam. Okrutno. Znaš šta? Princ Leo je doživio duboku starost. Postao kralj, imao 42 unučadi i stalno im je pričao tu priču. Ali u njegovoj priči džin je dobio svoje srce i skupio se za sva zla. Je shvataš, uprko svemu što se dogodilo, jedan mali dečak je jednom upoznao jednog džina i oni su postali prijatelji.